Reci mi, brate, koji je bio tvoj prvi biznis? Pa, i koliko si mu godina? Moj prvi biznis nije bio biznis. Ja sam sa 16 godina pokrenuo Burek Forum. Zašto sam ga pokrenuo? I tako si poznat kao Burek. Da, tako je. Tako da. Je. Tako je, Ivan Milić Burek. U svudu u telefonu stoji Burek. Ljudima, koliko ljudi misliš da te drži u telefonu kao Burek? Previše. Zašto Burek? Dobro, imao si koliko godina? Imao sam 16 pa godina. Pa da, zato je Burek. Zašto? Naš high school moment. I, pazi, email adresa i sa 16 godina koju si napravio, kao, znaš, kao nije postoji email kad sam imao 16 godina. U mom slučaju nije. Znaš što je fora? Burek je zapravo bio prilično ozbiljno smišljena priča. Tamo je bilo pitanje u kom ću dva smera ja da odem. Jedan... Čekaj, da li si ikad bio neozbiljen? Da li si ikad bio neozbiljan, razumeš, sve je ozbiljno, ali ne šalim se. Zato imam pa tebe, Srđan. Pa da, razumeš, Burek ozbiljan je, on je već imao plan, razumeš, da. Ja sam fasciniran. Za forum koji se zvao Burek. Burek. Pa jebimo, mate. Ne, misli, super, to je za divljenje, ali ja sam u fazonu, znaš kako sam ja pokrenuo ovo što sam pokrenuo, bio sam u fazonu, nešto mora da se radi. Kao da nema dovoljno stvari. Ne, vidi, nisam imao nikakav plan, ja sam samo imao posvećenost. U tom trenutku to on misli, da, znaš. Da, nisam imao plan. Ali vidi ti se na licu da si imao. Ozbiljnost se vidi. Život se živi unapred, da razumijem nas. To je najjače. Pucaju mene. To kad uzmeš. Vidi, samo da ti nešto kažem, sediš čovekom koji ima Vernora Vinđa na svojoj polici. Plamen nad ponorom. Ovu knjigu nisam vidio od Ćaletove biblioteke. Brate, vrhunski roman. Full respect. Dakle, ti ne znaš, moj Ćale, 2000 knjiga naučne fantastike ima čovjek. To, ovde ti je iza tebe pola su ti naučne fantastike, tačno to. Iza sebe, kad pogledaš te cijelo red naučne i ovo je sve naučno. Ne, dovoljno. Gledam, znaš, Vernor Vinge, znaš, od kada to nisam čuo. Da. Izvinjam se. Burek, 16 godina. Pre toga sam se bavio sportom, povredio sam se i... Odbojka? Odbojka. I nisam mogao ništa pametno da uradim neki period, godinu, dve, što je u suštini značilo da nema više ništa od toga, barem kad je neka ozbiljna priča u pitanju. I morao sam da nađem nešto čime ću da se zanimam. I zanimao sam se računarima, zanimali su me oni i pre toga, ali mi je to bilo sekundarno, onda sam se malo više posvetio tome i tehnologija mi je uvek bila bitna, važna i tako dalje. Bile su dve opcije šta je moglo da se desi u tom trenutku. Dobio sam priliku da registrujem prvi domen u svom životu, to je 2001. i druge godine bilo baš onako big deal. I razmišljao sam da li da uzmem, ne znajući šta je trademark u tom trenutku, da li da uzmem Nokia koju i da piše magazin o mobilnim telefonima, ili da uzmem nešto drugo. Bukvalno 5 dana pre toga je uvoznik uzeo Nokia koju i meni je ostalo da razmišljamo nečemu šta bi drugo moglo da bude u pitanju. U tom trenutku si imao vrlo razvijeno tržište online zajednica za ljude koji su geekovi, šta god da ih je zanimalo. Mobilna telefonija, satelitska televizija, računari, imao si Benchmark, imao si Elite Security, vrlo posećeni u to vreme, sjajne zajednice gde sam ja bio aktivan član, ali su mene zanimali neke druge stvari mimo toga. Ja sam volao da pratim sport i dan danas patološki pratim, serije, filmove, muziku, a tamo nisi imao prostor da pričaš o tome. Da. Ja sam bio u fazonu, analizirajući šta se dešava na drugim tržištima, jer kao bili smo mi svi prilično bliski, ti si na Security imao i ljude iz Hrvatske, družili smo se, znali smo se, onda sam ja pratio šta oni rade, raspitivao se kod njih šta se dešava i kao u Hrvatskoj si imao tada nekoliko foruma koji su bili za generalnu populaciju, gde ti možda dođeš i pričaš na sve te ostale teme, da možda se zabavljaš, da šta god. Ja sam bio u fazonu, moguće da mi to nemamo, mi smo to imali, tako što je postojalo na Serbian kafeu, ali to je bilo 95% dijaspora i ti tamo u principu nema šta da tražiš, osim ako ne gledaš dobro da se oženiš ili udaš u inostranstvu. I bio sam u fazonu, ajde probam da napravim nešto što će da skuplja ljude, ali da ga ne limitiram samo na Srbiju, jer kao stvarno smo se super družili regionalno u tom periodu, tad su već tenzije spale, mi koji smo bili mlađi nismo ni imali toliko tenzije, osim kad su utakmice bile u pitanju. I kao, ajde da napravim nešto što je dovoljno široko. I kao, brate, šta je dovoljno široko? Burek je jedna od retkih stvari koje možeš pojedeš u bilo kojoj tački bivše juge, bez obzira na nacionalnost, veroispovest, navijačko opredeljenje, političko i sve ostalo. Ima smisla. I posle kaže, nije imao plan. Ne, uopšte. Ali to sam... Prvo to je živeo, a onda se desilo. Ali, mislim, to je ono, tu priču sam smislio nakon što se sve izdešavalo. Šalim se, imao sam neku ideju,
Ovaj, a onda se ona vremenom produbljivala. Kad imaš epifaniju i onda kao dva meseca kasnije shvatiš što si je imao, šta je iza toga. Otprilike takva bila postavka i to je tako krenulo. I ja uopšte nisam imao nikakvu ideju šta ću ja s tim da radim. Da. Jedino mi je bilo bitno u tom trenutku, pošto me ostavila devojka, a to mi je baš bilo stresno. To su snažni milestone-ovi, znaš, pa, tad se menjaju stvari. Ostavilo mi je. Baš, mislim, mogu da čak da kažem, to će da zvuči mnogo strašno, ljudi, imao sam 16 godina, ostavilo mi je verenica. Posle nije čovjek planirao. Vidi, ali man with the plan. Ali tri u jednom. Verenica, žena i već bivša žena. Wow. Znači ti sa 16. Ne preteruje. Meni je trebalo 20 i kusur godine da sve to postignem. Tako meni da... 36. Ne, izvinjam se, 20 od kada sam počeo da razmišljam o tim konceptima. A, to, da, i tako i meni, da. Tu smo, nas dvojica smo slični. Samo verenice. I kao krenuo sam sa tim, napravio sam neku strukturu kako bi to trebalo da izgleda. Ta struktura je bila vrlo klinačka i glupa, ali je bila dobra polazna osnova i to smo razvijali i unapređivali. Ja sam to gurao. Zašto sam to gurao? Zato što mi je prvo ispunjavalo vreme, drugo davalo mi je mogućnost da upoznajem ljude, jer kao bio sam klinac koji je bio bez para i sve ostalo i nisam ni voleo da izlazim, niti sam imao para da izlazim i to mi je omogućavalo da upoznajem ljude. A ono što se takođe desilo posledično, što se ispostavilo da je sjajno za moju karijeru, kad uzmeš da radiš neki projekat koji je prilično kompleksan, mislim, kad ne znaš ništa, sve je kompleksno, ali ovo je kad krene da raste, postaje sve kompleksnije. A nemaš niko ko će da ti pomogne, jer nemaš. Moraš da naučiš stvari. Mm-hmm. Kad naučiš te stvari, kako šta funkcioniše, kako šta možeš da napraviš, kako se šta održava, ti to zapravo možeš jako dobro da unaučiš. To nije direktno, Burek nije zaradio ništa prvih 7 godina postojanja, ali sam ja, zahvaljujući znanjima koje sam stekao tu iz oblasti dizajna, programiranja, administracije, ja i nekoliko prijatelja koji smo zajedno radili na tome, zapravo relativno brzo krenuli, sasvim lepo da prihodujemo. Koliko je Burek imao članova na forumu, u svom najbolju zenitu? Ono? Burek i dalje postoji i raste. Ja sam prestao da budem aktivan pre 4-5 godina, ali mislim da je sad na tipa 4 miliona članova. Respekt. Neka poseta... Pazi šta si stvorio, Jure. Neka poseta koja je bila u piku... Ne postoji grad u regionu koji ima 4 miliona stanovnika. Čekaj, to ti država jedna država cela, ti pa Hrvatska ima 4 miliona. Ivane, pazi, sa 16 godina si stvorio nešto što je došlo do 4 miliona korisnika. Pogreši čovek. Posle nije imao plan. E sad verenica da vidi. Gde si sada da se javiš, mačko? Imali smo u jednom periodu tamo 2008. 9. 10. bili smo u top 5 najposećenijih sajtova u zemlji, imali smo 200-300 hiljada poseta dnevno, 150-200-300 hiljada poseta dnevno. I to pre društvenih mreža. Koncepta društvene mreže. Ali to je šta forum, je fora? Da. Šta je fora? Zašto su forumi bili divni i mislim danas ne mogu da funkcionišu zbog... Zato što si na njima mogu se svađaš ko čovek. Reply. Re. Možeš i sad da se svađaš na YouTube u komentarima, ko voli. Zato nikad ne treba čitati komentare. Ja ih nikad ne čitam, no, to nema smisla. Ja ih imam dovoljno malo pa ih čitam, ali kao na tvom mestu ih ne bih čitao. Šta je bilo fora sa forumima za razliku od društvenih mreža? Društvene mreže su ti postavljene konceptualno tako da ti gradiš mrežu ljudi koje već poznaješ i proširuješ je u okviru ljudi koje ne poznaješ možda direktno, ali ih poznaju tvoji prijatelji, to je ono mreža ljudi koji su oko tebe. Forumi su zajednice oko kojih se vi okupljate oko tema koje vas zanimaju. Ti dođeš zato što te zanima MotoGP i upoznaš ljude koje zanima MotoGP. Tebe verovatno zanima više od jedne stvari, u mom slučaju previše različitih stvari, ili u Srđanovom isto tako previše različitih stvari, ali kao imaš 2, 3, 4 stvari. Nekad se desi da imaš ljude koji zanimaju iste stvari, nekad su to različite grupe ljudi, ali ti upoznaješ ljude nove na osnovu svojih interesovanja. Ja ne znam mnogo ljudi, da, mislim, možda, velika razlika. Možda zato što sam star. Nisam star u godinama, ali ja sam... Razumeli smo. Bio ste i stari sa 16 godina. Yes, yes. Jedin ima bradu, pazi. Bio sam ćelav sa 16, tako da ono... Ali taj moment, ja ne znam mnogo ljudi koji su upoznali svoje lepše ili ružnije polovine na Facebooku.
ok, toga ima, ali kao što upoznaš na rođendanu kod nekoga, nekog, zato što se znate međusobno. Ja znam ljude koji su upoznani na forumu koji nemaju ni jednu zajedničku osobu, tačku, osim činjenice da su bili tu.